U saradnji sa Crvenim krstom, Banka hrane najugroženijima donira sveže namirnice svakog meseca. U otežanim uslovima i uz poštovanje svih preventivnih mera, najugroženijim korisnicima danas je podeljeno po 1 kg mandarina. Pored ove podele, Crveni krst Stara Pazova obezbedio je svojim korisnicima i po kilogram domaćeg meda. Korisnici narodne kuhinje zadovoljni su podelom i nadaju se da će ovakav vid pomoći biti učestaliji. Super je, uvek nas nešto iznenade, pa nam donesu i tako. Mi smo sretni do toga. Dobro je sve, samo zdravlje i ništa više. Ja volim voće, jako obožavam voće. Jabuk, mandarine, volim sve. Super ovako, kad bi bilo svaki dan vitamina, ne bilo loše. U stvari ovo je dosta, će biti za jedno dve nedelje. Stručni saradnik Crvenog krsta Jasna Petrović-Živković rekla je da donatora ima, a da je posebno dragoceno kada se oni pojave u oči velikih praznika. Mi imamo s vremena na vreme i vi ste to isto ispratili par puta, te neke dodatne artikle koje uspemo da nabavimo od donatora van celog programa Narodne kuhinje, negde oko 800 kg mandarina i to smo opredelili za ove naše korisnike Narodne kuhinje. Pored toga, mi smo inače planirali da danas još malo pojačamo to iz naših nekih fundusa sa domaćim medom, tako da će danas korisnici dobiti i po kilogram meda, što je, ja mislim, jako fino danas, pogotovo u ovim zimskim uslovima, malo vitamina, malo da ojačamo imunitet. Na ovaj način pomaže se socijalno ugroženim stanovnicima, pogotovo u ovom zimskom periodu kada je jačanje imuniteta bitno zbog trenutne situacije sa pandemijom.